Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu govorimo o tome šta je bit i govorimo o tome šta je bajt. Ali krenimo redom. Za početak ajmo da vidimo šta je to bit. Bit je najmanja količina informacija kojoj računar može da pristupi. Bit može da bude nula ili jedinica, znači može da ima samo te dve vrednosti. Svaki fajl koji imamo ili na kompjuteru, na pametnom telefonu, tabletu i nekom sličnom uređaju, na njegovom najnižem nivou kada ga posmatamo, on se sastoji od niza nula i jedinica. Znači, svaki fajl na bilo kom uređaju, kada ga rastavimo na njegove gradivne elemente, ispašće da se on sastoji od niza nula i jedinica. Te nule i jedinice su bitovi. Šta bi bio bajt? Bajt je kolekcija od 8 bitova. Recimo, imate primer bita, bit može da bude ili nula ili jedinica. Jedan primer bita je, na primer, 1. A kad imate bajt, bajt je kolekcija od 8 takvih bitova. Dakle, ili mogu da tih 8 vrednosti koje imate u nizu mogu da budu ili nula ili jedinice. Ovde imate primer bajta 01 00 00 01. Dakle, imamo u jednom bajtu 8 bitova. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. Uskoro se vidimo sa novim videima na ovu temu. Pozdrav!